Moje zvanično najviše trošenje para. I sada, vesti iz Kurtule. Kurtule. Pregled današnjeg videa. U današnjem videu možete da očekujete mimove, zezanje, zabavu, još mimova. Subscribe. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ne volim kad u uvodu klipa ono puno pričam, ali jednostavno ovaj klip moram tako početi. Dakle ću gledati da menjam kada da bude što zanimljivije. Postoji nekoliko ljudi koji sam ja onako baš fan. Casey Neistat, pogledao sam skoro sve njegove klipove. PewDiePie, u zadnje vreme gledam sve njegove klipove. David Dobrik, pogledao sam sve klipove. Ja sam još nekoliko puta gledao njegove klipove. I onda postoji taj neki sledeći nivo. Sledeći nivo koji je ono više od fana. Tu ima nekoliko kreatora i što se tiče njih, ja sam apsolutni simp! S obzirom sam već usro No Simp September sa prosjedbom, ajde sad idemo do kraja. Neću da smaram sa celom mojom simp listom, ali evo nekoliko kreatora. Edgar Wright, pogledao sam sve njegove filme, tipa kad je bio student gledao sam i te njegove prve one početničke amaterske filmove. Njegov film je inače i omiljen film, taj film sam pogledao više od 100 puta. Bo Burnham, genijalan komičar, gledao sam sve njegove YouTube klipove, Vine-ove, sve intervjue, gde god se pojavljivo, sve njegove nastupe, sve, znači njegove nastupe znamo od reči do reči, koliko sam ih puta gledao. I na vrhu te liste se nalazi George. To jest Filthy Frank, to jest Georgie, Pink Guy, ne, Guy have you seen chef? Taj čovjek da izbaci video gde ono 5 sekundi stoji i gleda, brate, u nuž, ja bi ga gledao i gledao bi ga 100 puta, pokušao bi da shvatim šta on tu kreativno pokušao da uradi. On me možda najviše od svih kreatora inspirisao da budem youtuber. Vi niste svesni koliko ja njega kopiram, koliko se njegov humor preneo na mene. Ali nisam jedini. PewDiePie imao fazu od možda godina, dve, gde je bukvalno bio jeftina kopija Filthy Franka, to jest Georgia. Sigurno sećate Harlem Shake-a, to je on izmislio. Gde god odete na internet, bilo koje kanal, internet, kultura, mimovi, svuda je on. Znači svuda je njegov utjecaj, se svuda osjeti. Tipa sad jedan od najvećih trendova na TikToku je... Sneaker meetup. Iskreno, da nema Filthy Franka, mislim da ne bi bilo ni tog trenda. I sada ja vam ne preporučim njegove klipove. Iskreno, dosta su čudni i veoma su odvratni. Meni je trebalo jedno 5-6 pokušaja da bi ja uopšte pogledao jedan njegov klip. Sreće pa sam imao upornog cimera koji me se stalno smarao da ga gledamo i na kraju sam ono... A postao najveći simp. Ok, sad se već polako pitate sigurno zašto ja pričam toliko o tom Georgiju, o tom Georgiju, Filthy Franku, koja je poenta. Georgij inače penzionisao svoju YouTube karijeru i nastavio dalje sa muzičkom karijerom pod imenom Georgij. Kada izbacio prvi album, iskreno nije bilo ništa posebno, pogotovo što nikad nisam slušao ni takvu vrstu muzike, međutim, pošto sam njegov najveći fan, njegov simp, ja sam ono, pustio taj album, slušao ga danima, ušao mi u glavu, udubio se, bio sam otvorenog guma, prihvatio sam tu novu muziku, svidjelo mi se što je najveća fora, tako sam isprao svima glave. God se može čak i najveća žrtva. Godco, dođi samo sekund. Šta ti misliš o Georgiju? Mislim da cool. Šta si mislila pre o njemu? Da weird. Tako da ubedio sam Godcu da ga Ivana zavoli. I tako je on napredovao u muzici, izbacio dva albuma i njegova muzička karijera je nadmašila sve što ikada radio na YouTube-u. Iskreno i dan danas mi imamo fali i volao bi da se opet vrati na YouTube, ali to se neće desiti. I ako sam ja pravi fan, ja trebam da poštujem njegove odluke i drago mi je da je on eto sretan da se bavi s time što on stvarno želi. I danas, 25. septembra, je izašao njegov treći album i ja ću sada poslušati prvi put njegove pesme i ovo je moja reakcija. Nervozan sam. Hell yeah, man! Dodali smo sharp jawline. Ljudi, pogledajte ovo. To smo Goce i ja. To je novi kanal o kojem smo pričali. Moram slušati sa slušalicama da bude vakuum, noise cancellation. Ima pesmu TikTok. Znaš ako je dobro, brate? Ha!
gde je zvučnik, gde je Bluetooth zvučnik, GOCO! Oh, hell yeah. Ljudi, album je toliko dobar da zaslužuje. Ceo road trip. Ljudi, nije bitno gde idemo, koliko će trajati, šta radimo. Bitno se sluša dobra muzika i da uživamo. I'm a pretty boy and I'm on the west side. Definitivno njegov najbolji album od 10, od 1 do 10, ja bi cijenio beskonačne milijardi na 300 kvadrata. Oh my god. Milijardi, zarez 900 milijardi. E, i evo ljudi, stigli smo na Petrovaradin. Wow, Petrovaradin. Oh, nice. Nisam znao da ovdje duo vetar, čoveč. E, lijepo je, ali baš vjetrovito. Držim imo. U, nice. Kako bi cijenila ovo iskustvo? 7 od 10. Za 300 dinara računa, ide 300 dinara ulaz. Da, 5 od 10. 5 od 10. Meni se sviđa, ti sad u suštini si kao statičan dron. Završio se road trip, znate koji je vibe, baš sam uživao ljudi. Ne znam li voli takvu muziku, vjerovatno ne, ko zna. Poslušajte, puno ljudi voli njegovu muziku, tako da uživajte, valjda link u opisu, valjda nisam zaborio. Verovali li ne ljudi, 2-3 mjeseca kasnije i auto se popravio. Pogledajte koliko košta popravka. Ima više od 135.000 dinara. 235, realno. Znači, jedini put kada sam trošio više para je kad sam kupao auto. Ovo je zvanično najviše para što će ja nekome dati odjednom. Posle kupuje neko, dobro, to su mi roditelji kupili kola, tako da. Moje zvanično najviše trošenje para. Ljudi, realno pare. Maš mister. Oporavit ćemo se mi od ovoga ljudi za jednom godinu dana. Nije ništa tako strašno. Bitno je ljudi da pare ne kontroliš u život. Hvala Bogu, snimat ćemo više klipova, zaradit će se. Pare nisi problem, pare nije. A idemo konačno kod majstora da provozam kola. Ljudi, Dario ide da ubaci ove... Ovaj i ovaj pare tiše. Otiše da ubaci trotinete. U gepek. Gledajte ga. Ma ne može se pomeri, bukvalno. Oh my god, znači dođemo po kola posle 3 mjeseca i ovo uja napolju, ne možemo da se pomerimo. Ja ne znam, da ja vozim, ja. Idemo Rikard se vozim. On je lud. Šta sam ono hoće? Još uđi, ajde. Ajde. Ja neću ga vozim u ovaj auto, weird. Zaboravio da si sve, a? Da. Ali je ogroman ovaj auto. Znači on nije realno, brat. Znaš kako se dobro osjećam? Se osjećaš dobro? Odlično se osjećam. Znaš, koliko mi je fali ovaj auto, ne ono. Ja sam tek sad smatala koliko ovo ogroman auto. Ovaj auto je bukvalno ogroman. Rekao, sedim kod car, brat. Ja ne znam koliki mora biti G-Wagon kada je ovaj auto ovoliki. Ne, ovo je najjači auto. Kodan je jako velika buka zbog kiše. Da. Prišit ćemo kad odemo negdje. Ola, pada kiša, šta je? Gle, ovo! Zato je džipo. Auto kad gledaš, ispadne da je sve crklo u njemu. Znači 235.000, sad smo još dali 5.000 za gorivo, zvanično nemamo para. Pogledajte, ovo je sve račun.
Pogledaj, ima još papira. Šta kažeš, Goc? Daily upload? Daily upload, strana para za venčanje. Svi si ljudi, subscribeujte, iako izađe reklama, gledajte 20 puta. Šalim se, ne funkcioniš tako YouTube. Samo gasite ad blocker kad gledate naše klipove, znam da vas ima, znam ti što gledaš, ugasi ad blocker. Postoji jedna stvar koju više volim od toga da vozimo kola, to je da jedemo u kolima, ljudi. Gde smo se parkirali, pogledaj sad ovom. It's okay if it's in a dream way. It's okay if it's in a dream way. Oh my god! Zaboravio sam kako je neravna ova sredina u auto. Bra! Žao mi ljudi, malo iskrivljen kavar. Danas radimo mukbang, testiramo Travis burger. This is an epic bra moment. Ljudi, velike vesti, slavimo. Jedni razlog zašto imamo sada hranu u našim kolima je i zašto je konačno krenula naša emisija na televiziji. Koliko smo dugo snimili, radimo na ovim mesecima, ljudi, izašla je. Imate dole link u opisu, radili smo recenziju za sat i radili smo za fotoaparat, ali kad ovaj klip izađe, ko zna šta će biti. Iskreno, ja se bojao kako ćemo ja i Goce da napravimo dobru emisiju, ali smo pokidali. Pitao sam Miloša, nekako smo jako slaki, da je brutalno. Kažem, ajde kao on nas pozna i drugari smo pa kao naš. Možda je subjektivno, ali njemu se baš sviđa. Thanks, Miloš. Evo ljudi, molim vas, otisnite link u opisu klipa i bacite subscribe na Shopster kanal da bi mogli da jedemo.